Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji je potrebno da nađemo broj svih permutacija slova reči Zlatibor koje počinju i završavaju se sa samoglasnikom. Dakle, imamo reč Zlatibor. Potrebno je ta slova te reči da permutujemo tako da prihvatimo sve one permutacije koje će na početku kao prvo slovo i kao posljednje slovo da imaju samoglasnike, a u sredini između će biti sva ova ostala slova. Da vidimo za početak koliko imamo samoglasnika. Imamo jedan samoglasnik, to je A, drugi je I i treći je O. Dakle, imamo tri samoglasnika, a da vidimo koliko imamo suglasnika. Ovdje imamo 2, 1, 3, 1, 4, 1, 5. Dakle, imat ćemo 5 suglasnika. Očekuje se da ta naša tri samoglasnika koja imamo rasporedimo tako da jedan samoglasnik bude na prvom mestu, a jedan da bude na posljednjem. Ajmo tu da razmislimo, znači imamo tri samoglasnika, bit će nam potrebna dva. Znači ne radimo permutacijama, permutacije se rade kad imamo tri samoglasnika i sa sva tri samoglasnika radimo. Dalje neće biti varijacije jer redosled je nebitan. Znači, bit će u pitanju kombinacije. Da li će biti u pitanju kombinacije sa ponavljanjem ili bez ponavljanja? Pa bit će bez ponavljanja, jer kad mi upotrebimo jedno slovo, jedan samoglasnik u reči Zlatibor, nećemo moći da više koristimo to slovo. Znači, to će biti kombinacije bez ponavljanja. Kako popunjavamo ovu prvu kućicu, odnosno prvo mesto gde stavljamo samoglasnik? Mi imamo tri samoglasnika, a smemo da upotrebimo samo jedan samoglasnik. Mi smo rekli da su to kombinacije, znači imamo tri samoglasnika, upotrebljavamo jedan, to će biti 3 nad 1. Ili da kažemo imamo tri mogućnosti tu da smestimo jedno slovo, možemo da smestimo ili slovo A ili slovo I ili slovo O, tri mogućnosti puta. Da vidimo na ovom posljednjem mestu koliko možemo da smestimo. Pa jedan samoglasnik smo upotrebili, ostaju nam dva samoglasnika. Znači od ta dva samoglasnika ćemo da upotrebimo jedan, to će biti 2 nad 1. Ili da kažem ovde, na primer, ako smo upotrebljavali A, ovde smo ubacili da bude A, onda će ovde biti mogućnost da ubacimo ili I ili O, znači imat ćemo dve mogućnosti puta. Šta nam je ostalo? Ostao nam je na kraju neraspoređen jedan samoglasnik i pet suglasnika, znači ukupno nam je ostalo neraspoređenih 6 slova koje ćemo ubacivati ovde između ta dva samoglasnika. E sad, mi ih ubacujemo na taj način da imamo 6 slova i svih tih 6 slova ćemo upotrebiti. Znači, radi se sa permutacijama. Kako prepoznajemo permutacije? Imamo određen broj elemenata i sa svima njima radimo. Znači, ovde nam je ostalo 6 slova, sa svim tim slovima radimo. Imamo 6 slova, radimo sa njima. Da li ona smeju da se ponavljaju? Ona neće smeti da se ponavljaju, tako da ovde imamo permutacije bez ponavljanja. Znači, permutacije bez ponavljanja od 6 elemenata su jednake 6 faktorijal. Dakle, to će biti 6 faktorijal. I da vidimo čemu je to dalje jednako. 3 nad 1 je 3, puta 2 nad 1 je 2, puta 6 faktorijal je 6 puta 5 puta 4 puta 3 puta 2 puta 1. To je dalje jednako. 3 puta 2 je 6 puta, a mi znamo da je 6 faktorijal, dakle sve ovo kad se izmnoži, je 720. I potrebno je samo ovo da izmnožimo. 6 puta 0 je 0, 6 puta 2 je 12, 2 pišemo 1, pamtimo, 6 puta 7 je 42 i ovaj 1 što smo pamtili je 43 i dobijemo da je rezultat, odnosno ukupan broj ovih permutacija koje zadovoljavaju dati uslov 4320, zaokružujemo kao tačan odgovor pod C. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje!